Pogledajte ovaj džinovski cvet. Uzgajan je bez 1 grama hemije, koristeći samo 3 stara, potpuno besplatna trika koje sam decenijama čuvala od komšija. Ako ostanete do kraja, otkriću vam tajnu kako naterati Daliju da stvori ovakvo čudo. Ako želiš da ti Dalije u dvorištu budu krupne kao džinovski tanjiri i da svako ko prođe pored kapije stane i bledi od čuda, moraš da primeniš nekoliko mojih starih, proverenih tajni koje sam čuvala decenijama. Mnogi misle da je tajna u skupoj hemiji iz apoteke, ali prava istina je u mudrom negovanju, pravilnom zakidanju i hrani koju već imaš u svom dvorištu. Veliki cvet traži veliku negu, a ja ću ti sada otkriti svaku stavku, korak po korak, kako da tvoje Dalije ove godine postanu ponos celog kraja. Prva i najvažnija tajna za dobijanje onih džinovskih izložbenih cvetova jeste tehnika zakidanja pupoljaka. Zapamti dobro, Dalija je po svojoj prirodi neverovatno proždrljiva i ambiciozna biljka. Ona će pokušati da istera što je više moguće cvetova na svakoj grani, ali ako je pustiš da radi šta ona hoće, dobit ćeš gomilu sitnih prosečnih cvetova koji brzo prođu. Da se to ne bi desilo, primenjuje se staro pravilo centralnog pupoljka. Kada pogledaš vrh cvetne drške, primetit ćeš da se tu skoro uvek formiraju 3 pupoljka u grupi. Jedan je onaj glavni, najveći u samoj sredini, a 2 manja se nalaze odmah pored njega, sa leve i desne strane. Čim ti pupoljci postanu vidljivi i dovoljno veliki da možeš da ih obuhvatiš prstima, ti lepo ta 2 bočna, mala pupoljka nežno otkini. Nemoj da ti bude žao. Tog trenutka kada ukloniš konkurenciju, sva životna snaga, svi sokovi i sva energija koju biljka crpi iz zemlje otići će direktno u onaj jedan preostali centralni pupoljak. Zbog toga će taj cvet izrasti duplo veći nego što je prirodno planirano. On će imati krupne, snažne latice i otvorit će se u punom sjaju. Pored zakidanja pupoljaka, izuzetno je važno raditi i čišćenje donjeg dela biljke, odnosno zakidanje zaperaka. Baš onako kako se to radi kod paradajza, tako se radi i kod Dalije. Pogledaj pažljivo mesta gde se list spaja sa glavnom stabljikom, to su takozvani pazusi listova. Iz tih mesta stalno kreću nove, male, bočne grančice. Ako ih pustiš da rastu, biljka će postati previše žbunasta, unutrašnjost će biti gusta i mračna, a vazduh neće moći da cirkuliše. To je savršena podloga za razvoj bolesti i gljivica. Zato redovito, jednom nedeljno, prođi kroz baštu i rukom zakini sve te donje bočne grančice na visini do nekih 30 cm od zemlje. Kada očistiš taj donji deo stabljike, omogućit ćeš vetru i suncu da slobodno prolaze kroz biljku. Listovi će uvek biti suvi i zdravi, a sva snaga će ići u gornje spratove, pravo prema onim krupnim cvetovima na vrhovima drški. Sljedeća velika stavka je hrana, ali ne bilo kakva, već pametna prihrana. Dalije su poznate kao biljke sa ogromnim apetitom, ali ako napraviš grešku u izboru đubriva, možeš potpuno da uništiš cvetanje. Najveća greška koju ljudi prave jeste prekomerna upotreba đubriva bogatih azotom. Azot tera biljku da divlja u zelenu masu. Ako preteraš sa njim, dobit ćeš ogromne, tamno-zelene žbunove, lišće će biti kao iz džungle, ali cvetova nigde neće biti, ili će ono malo što se pojavi biti sitno i sakriveno pod lišćem. Pored toga, višak azota čini da same stabljike postanu šuplje, mekane i krte, pa se polome pri prvom jačem vetru. Moja glavna tajna za čvrstinu i krupnoću jeste običan prirodni pepeo od čistog drveta. Svakog proleća i tokom ranog leta, oko korena svake dalije posipala bih po 1 do 2 šake prosejanog pepela, a onda bih to lagano, površinski umešala u zemlju. Pepeo je pravo blago, jer je prebogat kalijumom i fosforom, a ne sadrži azot.
Kalijum je taj koji daje neverovatnu čvrstinu ćelijskim zidovima stabljike, čineći je otpornom i jakom, a fosfor direktno podstiče formiranje i krupnoću cvetnih pupoljaka. Pored pepela, uvek sam u dnu dvorišta imala kantu u kojoj sam pravila prirodnu tečnu hranu. U rano proleće bih nabrala mladu koprivu, prelila je vodom i pustila da fermentiše na suncu 10 dana. Tom razblaženom vodom bih zalivala dalije dok rastu da dobiju početnu snagu. Ali čim primetim prve naznake cvetnih pupoljaka, odmor bih prešla na tečnost od gaveza. Gavez u sebi ima neverovatne količine prirodnog kalijuma i kada njime zalivaš dalije u fazi pupoljaka, to im dođe kao najbolji vitaminski koktel koji tera cvet da se otvori do svojih maksimalnih granica i dobije intenzivne, jarke boje koje ne blede na suncu. Zalivanje je također posebna umetnost kod ovih biljaka. Mnogi misle da cveće treba preskati svaki dan pomalo, naročito tokom vrelih letnjih dana. To je velika zabluda koja samo šteti. Dalija raste iz krtule koja se nalazi duboko u zemlji i ta krtula je njen rezervoar. Ako svakog dana popreskaš samo površinski sloj zemlje, voda će odmah ispariti, a koren u dubini će ostati žedan. Sa druge strane, ako zemlja stalno pliva u bari i ako je previše natopljena bez prestanka, krtula će jednostavno početi da truli, biljka će požuteti i tu više nema spasa. Moje pravilo je uvek bilo da se zaliva obilno, ali retko. Tokom umerenih dana dovoljno je zalivanje 2 puta nedeljno, a tokom najvećih letnjih žega 3 puta. Ali kada zalivaš, pusti vodu da teče polako i dugo, direktno u samu zemlju, sve dok ne budeš siguran da je vlaga prodrla duboko, bar 20 do 30 cm u dubinu, tamo gde se nalazi krtola. I zapamti jedno zlatno pravilo koje nikada ne smeš da prekršiš. Lišće i cvetovi se nikada ne preskaju odozgo. Ako kaplice vode ostanu na laticama i listovima tokom dana, sunce će preko njih delovati kao lupa i bukvalno će spržiti biljku, ostavljajući ružne smeđe fleke. Takođe, mokro lišće tokom noći privlači plamenjaču i druge bolesti koje začas unište ceo trud. Zato se kanta ili crevo drže nisko uz samu zemlju. Na kraju, moraš misliti na bezbednost tih tvojih džinovskih cvetova. Kada uradiš sve ovo što sam ti rekla, cvetovi će postati toliko krupni i teški da sama stabljika, ma koliko jaka bila, neće moći da izdrži tu težinu. Zamisli letnji pljusak, kada te krupne, višeslojne latice upiju vodu kao sunđer, one postaju trostruko teže. Ako dune samo malo jači vetar, cela tvoja lepotica će se polomiti u korenu. Zato je postavljanje potpore obavezan korak. Ja sam uvek, još u rano proleće prilikom same sadnje krtole, odmah pored zabijala po jednu jaku, stabilnu drvenu pritku. Važno je to uraditi na početku, jer ako kreneš da zabijaš kolac kasnije, kada biljka već poraste, sigurno ćeš probiti i oštetiti krtolu u zemlji, a to otvara put bolestima. Kako dalija raste uvis, ti je lagano vezuj za tu pritku. Za vezivanje nikada nemoj koristiti tanke žice ili oštre najlonske kanape koji mogu da se useku u mekanu stabljiku i da je zaguše ili prekinu protok sokova. Ja sam uvek sekla stare pamučne majice ili posteljinu na dugačke, široke trake. Traku obmotaš oko stabljike, pa oko kolca, praveći labav čvor u obliku broja 8. Na taj način biljka ima dovoljno prostora da joj stabljika raste i deblja se, a istovremeno ima siguran oslonac koji je čuva od svakog nevremena. I za sam kraj, evo jednog malog trika za neprekidnu lepotu. Nemoj da žališ cvetove. Kada primetiš da je neki krupni cvet počeo da stari, da mu donje latice blede i venu, odmah uzmi oštre makaze i odseci ga nisko, tik iznad sledećeg para listova. Što više sečeš stare i ocvale cvetove, to će biljka besomučno stvarati nove signale i slati energiju u nove pupoljke. Ako ostaviš stari cvet da stvara seme, biljka misli da je završila svoj posao za tu godinu i prestaće da se trudi. Redovnim rezanjem ti je praktično teraš da obnavlja svoju mladost, pa će ti novi, još krupniji cvetovi stizati neprekidno sve dok ne padnu prvi jesenji mrazevi i zatvore sezonu. Slušaj ove moje reči.
Drži se ovog prirodnog kruga i tvoja bašta će biti mesto pred kojim svako zastaje sa divljenjem.